Dobrodošli u naš svečani novi video. Tako je, danas se... Priprema za svečani ručak, odnosno večeru. Pardona, lapsuzu. Radimo, znači imat ćemo ćevape, imat ćemo pomfri i imat ćemo jugu koju ću ja kasnije napraviti nakladno, jer iz... Mislim, izrazumljivim razlogom. Jeste, a za desert će biti jedna torta, ali trenutno nije s nama, nego je na drugoj lokaciji. A za sada nam je sve potrebno za naše lijepe zaruke i za naš večer ili ručak, kako bi vi nazvali. Kilo pomfrija po želji pečete koliko želite, ćevape također i juhu koliko želite. A uz... Juha će biti ovako, jer nisam mogla ništa drugo pametnije smisliti. To bi imamo sve. Eto. Rekli smo da bi se... Izrećite. Tako. Biće juha, bit će lijepa atmosfera, bit će vino, bit će večera u svijeće, možda, ne znam. Eto, zahvaljujemo se ujedno i u našoj gazdarici koja nam je malo bolju stvar predložila. Evo sad ćete vidjeti trenutno. Zaruke će biti vani. Da, evo sad gledajte što moja Gordana radi. Prebacila je malo ulja u veliku tavicu. Ali mislim da bi to ulje trebala sve prebaciti, ako misliš pomfritu peći. Ili šta? To je za ćevape. Aha. Ali pogledaj, ako se ti ćevapi jako masni, onda ti ne treba ulja. To uvijek si pogledaj, ljube. Znam, znači, ali bolje da se ne baš ne... Ali znaš koliko ćeš dobiti masti od ćevapa? Pa imat ćemo malo točat, što bi se reklo. E, pa to ti velim, imat ćeš više masti nego... Bože sveto. Čuvaj se da je puklo nešto, a da. To su pukli, to nisam drugačije mogla otvoriti ćevape. Pa sam ih probušila nožem. Probušeno možda, tebi. Da, ništa, ništa. I tako. Ali prvo moram čekati da mi se zagrije ulje. Tako je. Mislim da su ćevapi dosta masni. Jel jesu? Izlik. Aaaa, kad sam ja rekao ne, imat ćemo mi za to čet, pa mi ti možeš i ovakav apartman sagradit sa ćevapima. I tako, ljudeki moji dragi, šta drugo reći, eto. Veselim se za rukama. Ovo su malo meso raspadam. Uzmi, probaj sa vilicom. Ne, neće me. Veselim se za rukama. Ha, u drugu ruku. Ne znam kad vam velim. Ne, probaj ih, jesu oni prerezani, nisu? Ma, ja ću ih. Jesu, prerezani su, ali valjda su se kako su bili u ovome... Eto, vidjet ćete sve. Sad ćemo malo... Da vidite točno o čemu mi pričamo stalno. E, pa to je... Kao bi ja rekla... I više, ja sam malo drugačije računao. Izgledala je malo drugačije. Dok sam zbrojila. A to ima, sad vidim drugačije to napravljeno. Malo. To su znači tri. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eto da, dosta jedan red svakome. Eto, ljudeki, moja draga peć radi svečani ručak. Ja sam tu ako je treba pripomoći. Ja sam imala malo nešto drugačiji svečani tu večer ručak, kako sam
to već mi kažemo. Ali malo je drugačija torta. Pa dobro će i ovo biti. Ne. Dobro će i ovo biti. I što misliš, Gordana, o zarukama? Šta misliš? Pa, u kojem smislu misliš šta misliš? Pa, ne znam. Jel ti to daje neku, kak se kaže, motivaciju, jel ti to šta znači? Pa naravno da znači. I meni, ali ne samo meni, mislim da je to općenito svakoj curi, znači jako puno. I ja ne znam, da li misliš da ćeš se više povezati sa mnom? Pa, ja mislim da... I povezana sam i ovak dosta s tobom. Pa mislim da... Koliko ja znam, da ti ide uvrelo ulje. Da, vidim. Nije se dobro zapeklo. Zašto se tako slabo ulje? Jesi ga pojačala do kraja? Pa jesam. Čekaj da vidim. Malo ću zagaziti, ovo je do kraja ugašeno, čekaj, ovo je sve do kraja ugašeno, ovo je upaljeno, ovo je upaljeno ovak na najjačem, ovo je upaljeno na najjačem, a trebalo bi biti. I nadam se da će ti biti lijepo i da ćeš prihvatiti taj prsten sa puno ljubavi i puno veselja. Mislim da ipak malo trebam, malo se sutičevati ipak. Oni mislim da su već počeli ustati svoje, ali se lijepo neće mi obaziti. Onda malo metni ulja. Malo metni ulja. Dobar. Eto, ljudi dragi, svečani ručak se Kaj se zbiva? A da metneš krumpire tamo, a ovdje tu. Ne, tava je širak. Pa će visit. Neće cijelim dom stajati, vidiš. A onda vrati. Eto ljudaki, vidite i sami koje mi imamo. Thank you.
je, sad se mora malo smanjiti, jer se ulje zagnjala, jako. Da ti da, klima, da gasi klimu u tvoji prozor, da ne bi ostalo oče vapan. Samo. Šta je problem kod ovog prozora? Ne ide, ljubice? Ovako su neki jadni, da nemaju jadni biti. Pa čuj. Znaš kako puno mjeri koliko para kao ti može. Te bilo? Kako kvalitet mesa. Pak se slabo peku, lijepe se za podlogu, uzak. Pa je istina. A moraju da su svi strana dobro peći da ne bi dobili... Jasno što mislim. Nemoj, pred kamerom molim te. Mislim, nismo pozitivan kanal, moramo biti... Da, ne, on kažem... Znam. Dobit ćemo, morali bić kod keramičkog oltareka. Ne. Tak da. Misliš da ćemo mi ipak jest vani? Ja mislim da ne. Evo ljudi, da vidite što moja Goga Gordana radi. Eto da vidite da pečemo. I tako. Samo maknem u vrećicu od toga da se ne bi slučajno zapalilo. Da, pa to je jadno zelo sad. Eto ljudeki, naš svećani, da, naš svećani, tako se kaže, to vidite kako ono to lijepo peče i peče. Znaš kaj, probaj to sa poklopcem ili neće me pokrit. Thank you.
Dragi, bavi sklavanjem ideja. A čuj, to moram. Pa nisam ništa kao i to moram neko kako se ovo je. Eto, moja Goga peče drugu turu, ja usput dobio po turu, ne, eto vidite, polako. Znači prije diranja ćevapa ruke se dobro operu u čistoj vodi, bez sapuna i to je to. I onda ide na vrelo ulje. Evo ga. Šta drugo reći? Nemamo šta. Sve je tako kako je. Gordana to lijepo uspješno radi. Eto, ne mogu vjerovati da će mi Gordana biti zaručnica. Eto. Valjda je dragi Bog mislio na mene i onda mi je on pravo izabrao. Kako ono neki... Neka poslovica kaže, ti si rođena za mene. Je li tako, Gordana? Da. Polako, ljubavi, polako. Pa sve smo mi za nekoga rođeni, to je tako, to su činjenice.
voliš Ljube, jako si mi smiješna u ovom videu. Uopće mi ono. Kak se ti sad osjećaš? Kad si već sa mnom 3 dana na moru? Ja, pa odlično. Mislim, čak bolje nego kad si u Zagrebu. Da. A koja je razlika? Pa... sad... Koja je razlika između Zagreba i sad ljetovanja sa mnom na moru? Pa ne znam. Razlika je to zato što smo sami. Da. I to ti je to, mislim da je to jedina razlikom. Ajde, jaca. Kamera je prisutna. Da, imamo se na kameri što se desilo. Tako je. Sad mi treba još nešto. A to je šta? A to je nešto na što ću izvaditi. U stvari ovako. Da sam... ovo. Ovako. Možda ću vaditi krompire da budu gotovi. Ovo ću ja napraviti ovu fritezu. Dobro. Ovak. Eto, ljudi moji. Eto, ljudi moji, uživamo jedno pored drugoga. Evo to, Gordana lijepo peče. Osjete se razni mirisi. I tako, to je neke stvarčice. Eto. Pa hoću da mi se speku ćevapi brzo, a smanjila sam ih. Ovaj ne treba smanjiti. Pa čuj, da čala se to, to je. Kako se?
Ovo sam na polako. Vidim, probaj ten će vas, samo li na tamo. Svi za te pare. Svi dobro. Sad da kupim kavu do kraja, Gordana je što stavim u kadru, nek se ne mrda lijevo desno. Eto, uživamo, radimo sve koji normalni ljudi. I da, da se zahvalimo svim našim vjernim pratiteljima što gledaju naše videe. Mislim da li to sve da vas zadovoljimo i šta drugo. Jednostavno uživamo jedno u drugome. I meni godin reći jer mi onda ostavljamo na blagdan ona tri videa, znači video 1 ide u 9, drugi 1 u 11, treći u 6 ili što. Znači da smo bili pričali da bi blagdanima pojačavali. Pa mislim da, ostaje tako. No to je velika gospa i to moja isti. Ne, na svaki blagdan. A to zavisi kako ćemo imati video. Dobro, to da. To zavisi koliko ćemo videa, ako ćemo imati dosta videa onda možemo. Ako nećemo onda ćemo vam ostaviti koliko imamo, prema tome koliko imamo videa, tak ćemo ovoga... Dobro, te, meni to uredno. Puštati. Jer sada ne pustimo naglo sve, odjedan put pa onda na kraju ostanemo bez ničega. Dobro. Reći se nam malo priče o stvarima o zarupkama, jer ti si razmišljala da bi dole otišli ti cijenu, i recimo kava je nešto. Pa kompletno sam mišljala da je sve da pravimo. Dobro. Svi, ja ti se neću petati u tvoj rad, samo pitam da znam u kojoj sam fazi rada. Daj da ja malo, dok ti pečeš, moj mobil sam li sad slobodan, da ja vidim novi pečer. Da ja vidim malo novi pečer. Hajdu! Ej, ljubi, nemoj biti tako ljutao. Dobra si mi kad dođeš puta. Evo Rime, ljubi, nemoj mi biti ljuta. Dobra si mi kada dođeš puta. Eto, naš svečani ručak. A je ovo gotovo. Dobro. Evo ja ću ti iznest izvještaj našeg posla. A koji ima? Još nisu, neki su gotovi. 19 pogleda. 19 pogleda imamo. 792 u 48 i 5 u 60.
Više. Ej, Ljube, šta je bilo? Ljube... Da vidimo se vanje, ali imamo taj... Sam imamo više. Još ću ja malo kontirati opet. Da mi imamo dovoljno. Da imate to steko kad se sve kače. I, kak ti se to sve čini? I to se još malo peš. A ovo je gotovo. Babca i natak. Ovo bi moglo biti iza. Ovako malo ćemo to staviti. Sad sa strane. Aha, tu je. Da poslije imamo za kompijeće. Ljubi, a tebi treba taj pamet. Skoro gotovo. Pečenje je skoro gotovo, još samo jednu tunu malo krompira mora dodati. Krompiri će morati dobiti zlatno žutu boju. Da, to je to. To je... Mislim ovo. Plak samo. Jer to je jako malo sad ispalo, a imala sam osjećaj da će to biti previše ako cijelu vreću stavim. Ili više od pola vreće stavim. Imala sam osjećaj da će biti malo premalo, a zapravo neće biti malo premalo. Jer će biti malo malo prepuno. Pa dobro, sad na YouTube-u. I dobri smo i... I nismo dobri, ne znam. Da. Ajde. Ide polako, ljubi, polako se. Ide. Nema ni govori, če? Ja sam tu, ja sam slobodan. Ide. Riga.
Ne mi žuriti, ja sam tu, ako što bude trebalo, tu sam. Ja sam tu, ja sam slobodan. Dobro. Čula sam te. Da. Tako. Tako da ja mogu da uletim. Eto vam. Sad ću ja ovo pripati. Hop. Pripati. Na širu da se brže speće. Ovo ću ugasit po mogućnosti, a ovo ću upalit. Tako. Ne najbrže. Tako. Ovo smo spekli. Eto. Ovo smo tu stavili. Koja je to zekno, ona pivo opija? Da. Budem ja to. Evo, sad moraš cijelu prostoriju pomest. Znam. A viš kak je dragi Bog to? Tek se meni desilo u Korčuli. Da, ali ja se nisam zezala s tim, nek sam... Slučajno pugnula su. A dobro, desi se i ovaj. Ne, krivo, to otključava. Ajde. Goga. Ne. Prema ogledalu. Pa vrtim prema ogledalu. Mir. Pa desi se, ajde, nemoj se ljutit. Kaj se ljutiš? Desi se. A kaj bi ja trebao reći, meni ti u stanu palo mamin neko kupacine čaše, sve do jedne, svih šest je nestalo. Pa desi se, a šta sad, nije to, vidno je tebi nekaj nije. A. Eto, ljudi, imali smo mali kiks, ali ništa strašno. Bitno da nama se niš desilo, a ovo je... Tak. Dešava se, nije to... Ne znam šta. Ja, ljudi, lijepo po... Pa dobro. Sve ti se to dešava. Polako, ljubice, ajde. Video ima, eto, Gordana je pri završetku naše svečanosti, kuha se još juhica, šta drugo reći, vidjet ćete se. Sve radimo s mojim tokom. Evo ga, kao što vidite, je otrao više stol, da lijepo sve možemo postaviti za stol. Evo ga.
A sad dok bude juhica gotova, onda se opet isključuje malo mobitel. Onda se moramo lijepo obući, srediti. I to je to, pripremiti za... Tako. Evo ga, to je to. Ovo ide na stola. Ovo će biti tu umjesto ovoga. Umjesto... Eto. Umjesto cvijeća. Tu će biti na jednoj strani ovo, na drugoj ovo. U sredini će biti zdjela sa jukom. Evo ga, i ovaj mali kog male aranžmane. Eto ga. Mala vaza. Dobro, juhica, ova voda je zakipila. Znaš, ja ću ti biti iskren. Meni dođe da plaćam. Zato? Zato što neki ljudi te guraju, a neki ljudi te ruše. Znaš. Tako da ono, kako god da ti to gledaš i sve to, tak je kako je. Evo juhica se kuha. A ja ću da to opet suđem. Eto, dragi moji, vidjet ćete sve danas. Imat ćemo lijepu, lijepu, lijepu... lijepu romantičnu večeru i sve. Tako da... Što reći? Reći to kak je, tako je. I to je to. I to Gordana radi. Radi. Sve se radi punom parom. Što bi se reklo? Radi. Sve se radi punom parom. I to je... Što nema se tu... Šta drugo pričati? Trebali smo imati vani. Imam bolju ideju za ove listovi iz djelica. Dobro. Ču ovako. Ovo ćemo poslužiti kao pamet. Pa ću to ovako staviti. Krompiri će nam biti kao pladanj. Mi imamo paljač za svijeću. Mislim da nemamo. I ovo će nam... Pa imaš ti malo i svoje torbice malo? Ne, ovaj put nisam uzela. I ovo ćemo ovako imati. Kao da je došla iz restorana ova Ejete. Htjela sam napraviti kao iz restorana. Da je došla ova naša dostava. Ali znaš kaj si trebala to napraviti? Da je očisti to i tu hranu, metni tu. Jel ovo će biti pretrpano? Čekaj, sad prvo moram opet obrisati stol i mi se malo dok sam... Znaš.
eto, dragi naši, šta drugo reći, pripremamo se za sve ono što nas čeka. Evo, ovo će jedna zdjelica biti za kratkace, da nam ne budu u ovome. Dobro, znam, razumijem. Da, da, tako nešto. Osim da stoji na njemu ovaj kuhalo za kavu, ja mislim da to stoji i ostale stvari. Tako, da ćemo ovo staviti tu. Krastavce ćemo pripremiti. Nisu završili skroz od traga. Smijete u kadru. Dobro, daj mi. To može na krevet. I tak neće biti potrebno za... Tako. Ovak. Ovo je s tome se nekako u krivu išla. Tak. To je to. Tako je. Polako. Tako. Mislim da je jukica još malo pa gotova. Sad ćete vidjeti kako se to lijeva u drugu dijelu i stavlja na stol, a kruh po mogućnosti tu. To je to. Jukica je gotova. Jukicu upravo lijevamo unutra. Polako. Malo je tijesto ostalo unutra, što mi se baš im sviđa. Evo ga. Polako. Tako. Bez dijelu nosim na stol da već poslužimo jugicu. Tako. Polako, samo polako, Bogi. Ne mora žuriti. Dobro, ovo nije toliko masno.
staviti samo dovoljno da ga voda oplahne. I bit će dobro. E, ovo moramo spremiti jedni džinđer. Eto, eto ljudi, pomalo privodimo, čekanje nam je potrebno kraju. A ovo što vidite da je samo stavljamo u ormar nešto, za oprana, to su vam, to vam je tako stavljeno sjedljeno u ormar, za suđe. S jedne strane sjedljelo, a s druge strane su, to su baš simpatično napravili. Ne znam če je to ideja bila, ali baš je originalna ideja. Tako. Evo, kao što vidite, ovo zapravo ne bi trebalo biti u kadru, ali izvadila sam samo da pospremim. Na drugo mjesto. Ovo je s nama došla teglica. Ova je spremalica došla s nama. To ide tako, a moja šalica kave još čeka da ga popijem. To staviti tu. Eto ljudi, šta drugo reći, to je to, evo da vam pusti pok... me da prođem. I polako ko balončića, evo ga ljudi, mi radimo završne fotkice. Evo, ja prvo pijem kavu. Tako je, i nju završnu fotku radimo. Baš ti moro sad. Ko? Pa ti. Šta? Pa snimat me dok pijem kavu, daj molim te. Ljube. A nemoj se ljutit. Ništa ljudetki, eto mi smo za sada gotovi. Vidjet ćete sve dalje na našem lijepom Instagramu. Eto. Pozdrav i vidimo se.